Mali, slušaj, sa tvog mobilnog telefona je upućen poziv pretećeg sadržaja. Ovo nije igra i zato ti je bolje odmah sve da priznaš. To nije moj telefon, našao sam ga na ulici. Ne laži! Ne mogu da verujem. Sram te bilo, stidi se, Maksiću. Ova vaša škola je leglo otpora, gospođe. To nije moguće. On ništa nije kriv, ja sam za sve kriva. Naš psiholog sve zna, sve sam ispričala. Ej, čak, si gotov? Došao sam po tebe. Frka, frka. E, sad ti nama sve lepo ispriči. Ona je psiholog, on je ništa. Ti? Dobro, ajde sve po redu. Učenica Nataša Skrovanja pati od adolescenske kleptomanije uzrokovane reakcijom na emotivni gubitak. Učenik Srđan Maksić je odličan đak sa emotivnom naklonošću prema Nataši koju želi da zaštiti. Tvoje mišljenje? Pa ko tebe šta pita? Hoćeš sad oca da ti privedemo pa da se setiš šta je bilo s tim mobilnim telefonom, a? To bih i voljela najviše od svega na svetu. Majmune, kretenski, da možda će ti jebe mater, pička ti, ej, ljudi. Materina, se ej, da! Božo, smiri ovu malu. Nataša, po boku. Božo! Nataša, ej, ljudi me, ej! Nataša, Nataša!